Trešnja, tradicionalan japanski cvet, postali adresa japanske ambasade u Beogradu, locirana na ulici Trešnjin cvet, ambasada je u ponedeljak izvanično otvorila vrata. Ceremoniji otvaranja prisustvovali su premijer Srbije Aleksandar Vučić i ministri Dačić i Stefanović. Čestitajući japanskom narodu i vladi na otvaranju nove zgrade ambasade, Vučić je rekao da se nada u napređenju bilateralne saradnje dve zemlje. Zahvaljujem Japanu na podršci i pomoći Srbiji posle poplava koje su našu zemlju zadesile u maju prošle godine. Japan je nama prijateljska zemlja i nadam se da će, kao što je efikasna bila izgradnja ove zgrade, efikasan biti i dalji razvoj bilateralne saradnje, naročito kada je reč o povećanju trgovinske razmene. Ambasador Japana Masafumi Kuroki zahvalio je vladi Srbije i vlastima u Beogradu na saradnju u izgradnji nove zgrade. On je rekao da je proces preseljenja ambasade imao dugu istoriju i da je 1981. potpisan prvi ugovor o zemljištu. Izgradnja nove zgrade japanske ambasade počela je u maju 2013. završena u februaru ove godine. Drago mi je što se ambasada Japana nalazi u ulici Trešnjin cvet, pošto je cvet trešnje simbol proleća u Japanu. Sada će po ulici svi znati gde se nalazi japanska ambasada. Premijer i ambasador rekli su da će Srbija i Japan nastaviti blisku saradnju, zasnovanu na tradicionalno prijateljskim odnosima. Otvaranje nove zgrade ambasade obojica su okarakterisala kao podsticaj razvoju bilateralne, posebno ekonomske saradnje.